Šokantne reči Anđela Rankovića ostavile sve bez teksta. Anđelo Ranković je svojim nedavnim izjavama izazvao pravu polemiku u Beloj kući. Nakon što je započeo emotivnu vezu sa Anitom Stanolović, iznio svoj stav u vezama i preljubama koje je iznenadilo mnoge. Naime, Ranković je priznao da ne voli da bude u vezi, već preferira kombinacije flertovanja, ističući da je do sada bio samo u jednoj ozbiljnoj vezi, da nikada nije varao. Ova izjava je izazvala burne reakcije među ukućenima u eliti. Ja sam protiv prevare, ali ne volim da budem u vezi. Volim da flertujem, da se muvam i ne volim da se obavezuje. Ja sam realan i svestan sebe. Ja sam do sad bio samo u jednoj ozbiljnoj vezi i nisam varao nikad u vezama, zato i više volim da budem slobodan. Baš iz tih razloga nisam želeo da budem u vezi. Uvek tražim kombinacije od devoja kako to žele, uvek sve kažem iskreno, tako da ko želi, želi, ko ne, opet super i to je to. Naravno, voleo bih da jednom dana doživim mirnu luku i da se promenim, rekao je Anđel.